On je lekar od početka pandemije, pa možete reći u crvenoj zoni. Kaže, ja sam sam sebi na početku rekao da će ovo da traje 2 godine, tako da sam miran. Profesor dr. Nebojša Lađević, direktor Centra za anesteziologiju Kliničkog centra Srbije i koordinator svih anestezijologa u bolnicama, COVID bolnicama u Srbiji. Danas je gost Hronike. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Za početak moram da vas pitam, jeste se šalili vi ovo za 2 godine? Jeste to rekli ono da vam bude malo lakše kad prođe ranije, pa... Pa sigurno u početku sam rekao da bi sam sebi nekako dao duži period da ne razmišljam kad će biti gotovo. A sada? A sada mislim da je to tako. Sada mislite da je tako? Da, da. Pa dobro, rekli ste mi da ste vi ovaj vikend proveli radno. Jesam. I ovaj vikend ste proveli u crvenoj zoni u COVID bolnici u Batajnici. Brojke padaju. Sreće padaju. One jesu visoke. Kako to izgleda na terenu, u praksi, u Batajnici? Koliko je sada tamo pacijenata? Pa ima zaista dosta pacijenata. Ovaj ceo jedan objekat koji ima 400 kreveta, on se napunio, nažalost, i otvoren je i novi objekat koji do sada nije morao da bude otvoren. Tako je da otvoren još jedan sprat koji ima 102 kreveta i on je već poprilično popunjen. A u ovom prvom objektu B nalazi se jedinica intenzivnog lečenja i u toj jedinici intenzivnog lečenja ima skoro 90 pacijenata na mehaničkoj ventilaciji. Znači, to su pacijenti na respiratorima, samo na različitim modovima mehaničke ventilacije. Negde oko 40-ak je intubirano, a ostali su na drugim nekim modovima, neinvazivne ventilacije, high flow. Tako da sve su to jako teški pacijenti i zahtevaju izuzetno veliku negu. Pošto vi ulazite u one zone gde su zaista najteži pacijenti, je li rano da vas pitam koliko procentualno tih pacijenata koji se nađu na respiratorima, koji se nađu na, koji budu intubirani, koliko njih prosto se izvuče, koliko se izleči? Pa mi imamo već sada velika iskustva od marta meseca i možemo govoriti o brojkama koliki je to procenat pacijenata. Znači, treba samo razlučiti jednu stvar, da oni pacijenti koji dođu do respiratora ili, kako mi kažemo, mehaničkog ventilatora, to su pacijenti koji su u izuzetno teškom stanju i ne bi došli do respiratora da nisu u takvom stanju. Zato što se tu pravi malo zamena teza da neko je jako loš zato što je na respiratoru. Ne, on je izuzetno lošem kliničkom stanju i zato je dospeo do poslednje mere koje možemo da pomognemo, to je mehanička ventilacija putem respiratora. Tada kada je u takvom stanju, procenat preživljavanja kod nas između 30-40%. Koliko pacijenata bude u tom stanju, ili možemo da kažemo? Pa možemo da kažemo. Evo, pogledajte, mi imamo sada, znači, od jedne bolnice u kojoj imate skoro 500 bolesnih, imate u Batajnici, jeste. Mi imamo oko 100 pacijenata koji su na različitim tipovima mehaničke ventilacije, oko toga 10% je intubirano, nešto manje 10% je intubirano. Jeste da smo neki pacijente, pošto se otvorila nova bolnica, i preuzeli kritična stanja, ali da kažemo da je negde oko 5% pacijenata na mehaničkoj ventilaciji gde su intubirani. Znate što moram da vas pitam? Vi ste bili sve vreme ovde u studiju i imali smo ovu rubriku Život pre korone, svi znamo kako izgleda, posle korone znaju samo oni koji su preležali koronu. Sada, pošto vi ste nekako u centru zbivanja, vi jeste u crvenoj zoni, niste preležali koronu, ali postoje li nešto što možda nekada nije rečeno, a što bi one koji dalje veruju da je to negde tamo za nekog drugog ostavljeno, moglo da uveri da je to vrlo ozbiljna stvar i vrlo ozbiljna bolest? Pa ja mislim da svako, ajde da kažemo, normalan ko gleda sve priloge iz bolnica, iz crvenih zona, kako se tako zovu, jel tako, gde su opasne zone, i ko sagleda jedan prilog, zaista može shvatiti da je to opasno i da to postoji. Znači, i zemlja je okrugla, nije ravna, jednostavno tako i ovo postoji, nije da ne postoji. Ukoliko smatra da ne postoji, možda bi bilo dobro organizovati mu neku ekskurziju pa da pogleda unutra, ja mislim da bi shvatio vrlo brzo koliko je to opasno. Pošto ste apsolutno pozvani, jer znate kako anestezijolozi rade po Srbiji, onda možete da kažete da li sve bolnice u Srbiji, COVID bolnice, rade
na isti način? Da li se primenjuju isti protokoli? I koliko su se oni zapravo menjali? Pa znate šta, protokoli su jedinstveni za celokupnu Srbiju. Mm-hmm. Oni su apsolutno se primenjuju i imaju mogućnosti da se primene. Ja naravno ne mogu da iskontrolišem celu Srbiju da li se do tančina primenjuju, ali podrazumevam se da se primenjuju jer su vrlo striktno i jasno napisani i proceduralno i postupno kako idu u kojim fazama bolesti. Ali imate dovoljno svega? Ima, apsolutno. Sve što je u protokolu, to postoji. Zaista to mislim nema. Mislim na lekove, mislim na kiseonik, mislim na sve. Mislim, potpuno odgovorno mogu da vam kažem da to postoji i nikada nije se dovelo u pitanje da li to postoji i što je u protokolu. A protokol je napisan kao jedna sinteza različitih preporuka iz sveta i različitih protokola koji su naši stručnjaci iz različitih oblasti na kraju napisali. Jel to znači da smo mi uzimali svakog protokola po nešto? Apsolutno, nijedan protokol nije identičan u svetu, ali smo na osnovu naših saznanja, na osnovu na kraju naših iskustava prilagođavali protokol možda i našim narodu, našem području koji je tu, mislim, našim pacijentima i na osnovu čitanja različitih radova i preporuka prepoznavali šta je to najbolje i šta je najlakše i najsvrsishodnije primeniti u našoj populaciji. E sad da kažete, imate dovoljno opreme, imate dovoljno lekova, što je dobro, ali imajući u vidu da ste mi rekli da ste dva dana proveli u skafanderu i to puno radno vreme, vikend, jel to znači da imate problem veliki sa ljudima? Jer danima pričamo da je veliki broj zaraženih među zdravstvenim radnicima. Pa mislim da nije samo to, nije osnova što sam ja proveo prethodna dva dana i prethodne dane i ulazi u crvenu zonu. Nije stvar do toga da je to došlo do toga da sad moram i ja kao i profesor, direktor, zbog toga da uđem. Ja sam ušao iz drugih razloga, pre svega da pomognem pacijentima, a s druge strane da mi podršku sopstvenim kolegama, jer ko će ipak da se nađe svud tu u takvim području, ukoliko ne i oni koji rukovode sa takvim ljudima, kao što su anestezijolozi koji su već iscrpljeni i treba im dati i moralnu podršku i lični primer. S druge strane, apsolutno da jeste manji broj ljudi na raspolaganju, s obzirom da ovo jako dugo traje i da je određeni broj i procenat anestezijologa i ostalih specijalista, različitih drugih lekara, pozitivan, tako da nam se smanjio jednostavno pul lekara koji postoji i koji mogu da rade. Tako da sve kapacitete smo upotrebili i stavili u pogon i ubacili u tu crvenu zonu. Znate šta, sad mi imamo neke informacije koje su malo zbunjujuće. S jedne strane, dobijete informaciju nemojte se lečiti kod kuće. Sa druge strane, bolnice su prepune, kao nemojte dolaziti u bolnicu. Šta zapravo treba da radi osoba koja ima simptome, ode u COVID ambulantu i ispostavi se da je pozitivna? Pa nije poruka nemojte dolaziti u bolnicu, bolnice su pune. To nije preporuka. Preporuka je upravo da dođete na vreme da se pregledate. Znači da vas neko pregleda, lekar da obično je, znači prvo se ide u COVID ambulante, da se na tom mestu izvrši primarna, osnovna trijaža. Da li vi imate teži ili blaži oblik bolesti? Ukoliko je taj oblik bolesti blaži, propisat će se lekovi i vratit će se pacijent kući, zakazat će se kontrola. A ko to onda kontroliše? Pa zakazat će se kontrola. Vratit će se COVID ambulantu. Mm-hmm. COVID ambulanti kada se zaključi da postoji napredak bolesti, da je ona uznapredovala, da ide u neželjenom pravcu, znači da osnovna terapija nije delovala, to je ista ona terapija koju bi dobio i u samoj bolnici. Ali da ona ide u pogoršanje, onda se takav pacijent šalje na trijažna mesta unutar bolnica, kao što su infektivna klinika, kao što su KBC Dragiša Mišović, Bežanijska kosa, i tamo se radi ona druga trijaža. Da li sad taj pacijent koji ima određeno pogoršanje treba da legne u bolnicu, da se hospitalno leči i tu se uradi obični skener pluća i da se proceni da li eventualno može da nastavi kućno lečenje ili mora da se hospitalizuje. U tom trenutku se njemu obezbeđuje mesto da on
legne u bolnicu i nastavlja bolnički tretman. Obično, ukoliko je tada pacijent nije proteklo dovoljno vremena, nego je kratko vreme prošlo, on biva primljen na odelenje, a ukoliko je on u samome startu se kasno javio, pa je vrlo brzo morao da dođe u bolnicu, može vrlo brzo da završi u jedinici intenzivnog lečenja na svim ovim merama koje su značajno teže. Jasno. Znate šta ću da vas pitam za kraj? Ima li lekar prava da se uplaši i kako se vi lično čuvate? Pa, apsolutno da ima pravo da se uplaši, kao i svaki drugi čovjek ima pravo da se plaši i mislim da nije normalno da se ne uplaši. E sad, tu je onaj racio koji jednostavno treba da pomogne. Ako vi sad smatrate da su određene mere dovoljne da se zaštitite, postupate po pravilima kako su preporučene, onda samim tim trebate se osjećati zaštićenim i ući u takvu jednu crvenu zonu da radite. Nikome nije lako da uđe da radi u ovoj crvenoj zoni. Postoji mogućnost zaražavanja. Nažalost, mnoge kolege su i zaražene ne samo na poslu, nego i van posla, pa se onda to proširilo. Ali, eto, ja kada ulazim, vrlo dobro pripremim svu svoju opremu za ulazak, a još pažljivije je skidan kada izlazim. To su i vrlo kritični momenti u svemu tome. Preslačenje je izuzetno bitno. Doktore, hvala vam što ste bili s nama i čuvajte se. Hvala vam i poruka za sve gledaoce, se čuvaju i da u svim prilikama nose masku. Hvala vam, Mišel. Hvala vam.